i onda još soli se to dakle za bank, pa da ti metim pa da sal. A znaš da bi ne bi čovjek rekao se, kaj to se vidi dobro, što se dođe. Znaš, i onda pa da sal, ti meti ankora pa da čizime. Ti me skolti ti? Što radiš? Vježbam. Šta vježbaš? Želim izgledati fit za doček nove godine. A ti još sada, još ćeš mi reći da te neko i pozva forše vanka, si? Da. I je ki te zva? Demona. Pa što niste prekinuli mi dva, a? Jesmo, ali ja mislim da će me on zvati. A oće ja, povera Mona. Zadnje vrijeme ne pričamo. Jesi. Ali ja imam osjećaj da će me on pozvati na doček. Si, povera Mona, valjda ima čovjek šta pametnije djena nego s tobom. Ne prdi, vrati se se. Stisla sam se trebu. Sam potrošila cijeli dezodorans, kažem i ja, što se zove lipo. Znaš što sam malo gledala za novo leto da starino vikole cici od badem? Te pjaže badem? Badem, da. Badem, badem. Kako sam nekako happy, sva sam neko bila sad i ponovo vani, znaš? Ti si im sem pijanom poketin. Malo sam se ono, ono, dali su mi... Rasturila, znaš, vas u subotu je isto. Neki dečki su mi stavili u piće nekako, nekakve tabletice. Si, si, ti treba mi tabletice. I onda sam se probudila poslije na nekakvom parkingu. Su te iskoristili kako u vojsci ročnike. Ludaj, simpatično, pa bahne.